Evojčić, ja tu što stavljaš, brate? Pa znaš da je nevolja. Pa što stavljaš? Jesam ti ja dao, nisam sam. Pa zato što nisam znao da nema soli, jer nema soli već dva meseca ima u kući. Ima soli, brate, već mesec dana u kući. Ne, ma ja sam prekidan tražila, nije bilo, pa sam morala da vegetu stavljam. Jebala vas so, nije bila pred dve nedelje, brate. Dobro, pusti me, bre, pičku, materiju nervozno sam. Boli me kurac, ne, već ti zdrgao sad. Niko krije si sama sipala sebi vegetu. Ko ti je krije? Isperi. Ko ti isperi? Ne, već su pojeli, neću. Pa, rekao... Neću! Znači isperi? Ne. Neće biti sira onda, brate. Gde je logika? Ne, ne da mi se, zato što mi se ne da. Makarone si sjela? Da, jela ću mi se mnogo makarone si sjela. Gde ideš? Ajde, ajde, udari, ajde, udari, drugu ruku, ne, sučan nam udari. Pa što me nerviraš, brate? Neću!